Dobroveče, uvaženi gosti. Dobrodošli na izložbu eksperimentalne fotografije multimedijalnog umetnika Željka Savića. Iz bogate Željkove biografije izdvojit ćemo nekoliko bitnih celina, kako bi vas bliže uputili u njegov rad. Željko se javnosti predstavio sa izložbom crteža Crna rijeka, Povratak prirodi, Nemanjički manastiri, Kako ostati čovek i izložbom koja je pred vama, Budimo ljudi. Predsednik je upravnog odbora Ars Akademije, kao i organizator mnogobrojnih umetničkih i naučnih događaja. Učesnik je velikog broja kolektivnih izložbi likovnih kolonija u zemlji i inostranstvu. Daje izuzetan doprinos u segmentu kulture kroz svoj autorski rad i emisiju Vodič kroz umetnost. Izdvajamo neke od njegovih nagrada. Ars Akademija, dobitnik godišnje nagrade za crtež Između jave i sna, prva nagrada za fotografiju Karlovačkog likovnog salona. Likovni prikaz izložbe Budimo ljudi napisala je istoričarka umetnosti Slavica Vinčić, koja će vam se obratiti i reći nešto više o Željkovom stvaralaštvu. Slavici, izvolite. Dobroveče, srećni ljudi. Ono što mislim o Željkovom radu, ja sam napisala. A ono što želim da kažem, odnosi se na ovo, malo čas izgovoreno, srećni ljudi. Svako od nas ima svakodnevnicu koja nije uvek razlog za radost i za sreću. Večera smo ovde mi odabrani lepim povodom. U pitanju je otvaranje jedne izložbe u kojoj se Željko predstavlja na jedan moderan i u svakom slučaju osoben način. Ušao je u oblast multimedijalnih, sada je ta reč jako popularna. Svake godine imamo neku trendovsku novu reč u lepom našem srpskom jeziku. E, pošto je to multimedijalno pokazano na više načina, a objedinjuje likovni jezik više različitih oblasti, mislim da je ovo prilika da zajedno sa njim podelimo ovaj trenutak sreće koji je tako redak kod nas. Željko ima siguran crtež. Ono što sam ja njemu davno rekla, to je da takav crtež zaslužuje da se on bavi karikaturom. Karikaturom mogu da se bave samo oni koji tako pouzdano jednom linijom mogu da kažu o čoveku ispred sebe ili iza sebe sve je. Nije u pitanju svi smo mi šavle. Mi nismo šavle. Mi smo generacija koju je sticaj okolnosti naterao da upozna i onu ružnu stranu života i sveta oko sebe. Ali je dao Bog da među nama postoje ljudi koji svojim talentima iz različitih oblasti, u ovom slučaju likovnim jezikom, mogu da kažu puno. Tematika je različita. Željko je uvek aktuelan. On se ne ustručava da malo krene i ispred svoga vremena. Možda da progovori nešto i pre nego što je trebalo. Pa ga posle opisuju, optužuju. Ali on nađe načina da to prevaziđe. Rekla sam da neću govoriti stručnu ocenu, jer to nema smisla. Ovde smo svi da se radujemo jednom lepom događaju, jednom lepom činu i da poželimo da ovakvih prilika za radosna susretanja bude što više. Postoje ljudi koji su stvoreni da kroz
različite oblasti svoga delovanja u životu donose ljudima sreću i radost. Nećemo o onim drugim. Željko je večeras okupio nas, možda ima obrojne, ali onaj od gore je tako odlučio da večeras pada kiša, da se mnogi zadrže u svojim domovima, da ostanu u stanovima, ali zato će oni koji su došli ovde imati priliku da se izuzetno raduju sa nama, da podele tu radost. Hvala Željku, hvala svima koji su nam omogućili da večeras budemo ovde. A sada bi predstavili gospodina Mladena Buluta, predsednika Društva novinara Vojvodine, koji će nešto više reći o Željkovom radu i različitim medijima u kojima se izražava. Izvolite. Slika Željka Savića, ovo koji stoji pred nama i ono čime nas okružuje, deleći neskriveno i ovaj put sa nama neke od svojih intima, ne bi bila potpuna ukoliko njegov autorski poziv ne docrtamo još jednom bitnom karakterističnom osobinom. Naime, on je pre svega novinar. Tačnije, bio je i ostao sam svoj majstor. Zametnuši se isprva fotoaparatom i potom pridodavši kameru, zaputio se još kad god manje slikovitim stazama kojima se u našem pozivu najređe ide. Nastojeći da udovolji tom svom porivu i ovom pozivu iskaže svoju ljubav prema likovnosti, spajajući fotografiju, filmski ili videozapis sa novinarskim iskazom, potvrdio se upečatljivim autorskim ostvarenjima, od kojih su pojedina postala ugledni obrazac polaznicima u novinarskim školama, a onda i mnogobrojnim TV emisijama, posebno odličan kroz umetnost i nauku, koja se posle 6 godina na Novosadskoj televiziji Kanal 9 sada prikazuje na televiziji Most. Opet, kada je reč o Saviću i njegovom brižljivo odabranim temama, poput sudbine Nemanjičkih manastira na Kosovu i Metohiji, GMO, zdravoj ishrani, zaštiti i očuvanju prirode, koje su se potvrdili kao predskazanje, i svestranoj obradi pokrenutih pitanja, kada se trebalo hrabro isprštiti ili kopati dublje ispod površine, simbolika sa mukotrpskim rudarskim poslom je neizbežna. Uz ukazivanje na činjenicu da već gotovo jednu deceniju jede ovaj hleb sa 7 kora, olako bi bilo pomisliti da naivno izjednačava novinarski i rudarski posao. Razlika je, međutim, drastična i što bi rekli, kvantitativna i kvalitativna. Jer naša ubuđala javnost novinarski hleb obavija sad i 8. sve manje ukusnom korom, a tek pojedincima je stalo do toga da ne potcenjujući ni pošto pregalaštvo rudara u ovom poslu, kojem još samo neodgovorni i nedobronamerni laskavci pridaju važnost 4. stupa demokratije, ostanu čistih ruka i obraza. Sada ćemo zamoliti autora izložbe Željka Savića da vam se obrati. Hvala. Dozvolite mi da pozdravim ustanovu u kojoj se nalazim, Kulturni centar grada Novog Sada, direktora te ustanove koja je omogućio da se ova izložba nesmetano odvija po planu i programu, moje saradnike i prijatelje Slavicu Vinčić, gospodina Mladena Buluta, Ivan Vujasin, koji su tu uz mene da me podiže na ovom javnom nastupu. Hvala vama svima koji ste ovde prisutni i koji niste dozvolili da vas kiša omete da dođete vidite ovaj rad. Evo ja ću kratko, samo pošto već mislim da smo dovoljno pričali. Teme ove, kad pratite, koje sam obrađivao, su dosta zastrašujuće. I suštinski mislim da su usmerene protiv čoveka i to ne treba neki biti genijalac da bi shvatio čoveka. Ali čini mi se da ima jedna nit koja na izgled nije možda toliko uočljiva odmah kad posmatrate, jer su to sve različite oblasti.
a radi se o tome da samo kroz jednu duhovnost možemo da shvatimo da je tu cela pažnja usmerena protiv čoveka ili u suštini Boga čoveka, onog čoveka koji je usmeren ka Bogu i onom pravom izdanju čoveka božanskom biću. I svi ovi savremeni način uništavanja su usmereni upravo ka tome da ne budemo ljudi. I ja ovaj naziv sam upravo kao podsjetnik stavio ono što je rekao patrijarh Pavle, budimo ljudi, da upravo razmišljamo o duhovnosti, jer čini mi se jedino nas to može održati u ovom savremenom svetu uništavanja, gde je sva tehnologija i savremeni naučni svet gotovo, čini mi se, okrenuo protiv čoveka. Tako da evo, ja vas podsjećam na duhovnost, šaljem vam poruku da izdržimo, budemo ljudi, sačuvamo ono što nas naša pravoslavna vera uči i da u nekom periodu koji mislim da će biti dosta teži, opstanemo kao ljudi. Hvala vam još jednom i evo, bit će prilike posle da se družimo na tog prevoda. Ne nego što zvanično otvorimo izložbu, pozivamo vas da uz koktel nastavimo druženje. A sada bih zamolila gospodina Vladana Bulupa da zvanično otvori izložbu Budimo ljudi. Ne mogu da se oknem prijatnom osjećanju što mi je ukazana ta čast. I neću dužiti, samo ću napomenuti. U pokušajima da našu posrnulu profesiju uzdignemo i učinimo je da okrene lepše lice prema celokupnoj javnosti, Društvo novinara Vojvodine postiče ovakve priredbe i ovakve događaje, smatrajući da na taj način na taj način najbolje afirmiše ono što je vredno, a pritom i daje svoj doprinos zajedno, kao što je u ovom slučaju sa Arts Akademijom i Kulturnim centrom Novog Sada, bogaćenju i raznovrstnosti kulturnog miljeja grada Novog Sada. Čak i ako on ne bude izabran za predstavnicu evropske kulture u dogledno vreme, on će za nas uvek ostati i biti srpska Tina. Hvala, proglašavam izložbu otvorenom.